Evo nas ponovo u studiju. Najavila sam da danas pričamo o kajaku, divnom sportu koji je drugačiji od regatnog veslanja. Mada sam ja mislila da je to isto, bit ću iskrena, ali će nam sve detaljno objasniti upravo Marija Petović, sportski menadžer, i Marko Cvijanović, član kluba i takmičar koji je osvojio mnoge prestižne nagrade, da tako kažem. Dobar dan i dobro mi došli. Kako ste? Odlično. Dobro. Marko, hvala vam što ste nam došli u emisiju. Ja imam puno da vas pitam i puno ćemo i danas i čuti i naučiti. Ajde za početak, evo ovo što je meni bila prva zabuna, da objasnim u čemu je razlika između kajaka i regatnog veslanja, jer to vrlo slično izgleda, u stvari, tako? To je jedno i drugo je veslanje, da. I zbog toga mnoge ljude to izbunjuje. Mm-hmm. I osnovni rekvizit je veslo i samim tim još jedna zabuna. Pa da. Osnovna razlika jeste što regatni veslači veslaju unazad, znači oni nisu okrenuti u smeru veslanja, nego su leđima okrenuti smeru veslanja, dok kajakaši veslaju napred. Okrenuti su u smeru veslanja. Druga osnovna razlika jeste što oni imaju veslo, dva vesla koje su fiksirana na njihov čamac. Dobro. A mi imamo veslo koje nije fiksirano, jedno je, i to veslo ima dve lopate. Mm-hmm. I mi ga držimo u ruci, ono nije fiksirano za čamac. To je, recimo, ovako laički rečeno, najosnovnija razlika između kajaka i regatnog veslanja. A ono gde možemo da vidimo više ljudi u jednom čamcu? I jedno i drugo imaju. I jedni i drugi, da. Mm-hmm. Kajakaši imaju jednosed, dvosed i četverac. Aha. Da. Bravo, tako da. Tu mora biti ima i kombinacija sinhronizacija, razli. Jeste, moraju nivou. Biti uveslani. Da. Jer četiri čoveka, mislim, veslati, to se za čas ispadne iz ravnoteže. Šta kažeš, Marko? To jeste da mora ovaj prvi uglavnom vodi i sve ostale i moraju svi da ga prate. I si ti probao sve varijante? Ja sam, da, i dvosed, jednosed i četvrosed. Bravo. Da vidimo šta si usvojio. Pa ove godine sam na prvenstvu države osvojio zlato na 5000 metara. Bravo. I zlato na Kupu Srbije na 1000 metara. Bravo, svaka čas, čestitam. Hvala, čestitam. Hvala. Kaži mi koliko si, Marko, u ovom sportu, kad si počeo da treniraš? Pa treniram od 2017. što je nekih skoro 5 godina. I treniram jako od samog starta. Divota. Kako, šta te je privuklo? Jesi od uvek to želao ili je bilo onako spontano? Pa, od uvek sam volio sportove koji su na vodi. Na vodi. I u prirodi. I kad sam bio mali, moj tata je imao čamac, stalno smo se vozili Dunavom i vidio sam kajakaše i rekao sam da želim da treniram. Pa da. Pričamo i o školici kajaka. Sada je počela sezona za školu. Pa da čujemo kako, na koji način zainteresovani mogu da se upišu, ali su potrebne neke predispozicije, koja je starosna granica i tako dalje. Mi upisujemo u školu kajaka, tačnije naši članovi mogu da postanu deca već i u zimskom periodu, zato što mi, iako tada, ne vršimo tu obuku na vodi, ali mogu da treniraju sa nama dok se ne stvore uslovi, to jest dok ne otopli, da mogu da treniraju na vodi. Preduslov je plivanje, naravno, znači oni moraju znati osnovnu tehniku plivanja. Najmlađi takmičari i svi koji ne ispune, mi proveravamo njih u plivanju, oni koji ne ispune određene uslove svakako nose prsluk. Dobro. Ali moraju znati tu osnovnu tehniku plivanja i kraul i prsno. Ne, mi se nalazimo na Šodrošu, aha. Tako da mi tamo u rukavcu Dunava njih proverimo, jer tamo će se i prevrnuti i plivati. najbolje je tamo da ih proverimo. Tako da mi vršimo tu proveru plivanja, znači to je preduslov. Znači, individualno je od koliko godina to dete. Znači, ako dete zna da pliva već sa 5 godina, 6, i ako je dovoljno zrelo motorički, može i tad da upiše školu kajaka. Ali recimo da je neka optimalna granica 7-8 godina, znači da to dete upiše. Od 8 godina već i mogu da učestvuju na prvenstvu države u mini kajaku, to jest malom kajaku, a sa 9 godina imaju i svoju kategoriju u mini kajaku. Tako da ti najmlađi imaju, to su mlađi pioniri, znači imaju od 9, 10, 11 i 12 godina svako svoju kategoriju u kojoj se takmiče na... Jasno. A mini kajak, je li to znači mini zato što su oni mali ili je čamac manji? Čamac je i manji i stabilniji. Stabilniji je tako da... Zar nije već čamac stabilniji? Ne. Kao što veća površina, to stabilnije. Tako deluje, ali zavisi od
korita. Korito čamca ima veću površinu na malom kajaku i samim tim je stabilnije, tako da ti mlađi prvo uče kajak u tom malom kajaku, pa tek onda prelaze u uski kajak koji je prilično nestabilan. Dobro. E sad ovako, pa neko odgovori ko hoće od vas dvoje. Koliko je potrebno vremena od momenta kad se neko upiše u školicu do momenta kad ga pustite samog na vodu, ajde tako kažem, i da li su uopšte ti treninzi samostalni u smislu da član kluba i da sam odradi trening ili tu postoji nekad pratnja, nadzor ili kako već sve to funkcioniš? Što se škole kajake tiče, mi imamo programe. Imamo za najmlađe imamo 20 programa koji oni moraju da savladaju. Znači oni 20? Kad upišu, jeste. Dobro. Oni kad upišu školu kajaka, znači ne idu svi zajedno na trening. I znači možete preskočiti neki trening, vi ćete svoj program pratiti onog momenta kad vi dođete na trening. Aha, imamo jasno. Zabeleženo za svakog polaznika koji je program savladao. Dobro. I tek kad savlada jedan, može da pređe na sledeći program. Tako da mogu deca da dolaze kad god žele, ne postoje određene grupe u kojima oni moraju da budu prisutni. Dobro. Nego prosto kada roditelji imaju vremena da ih dovedu na trening, a to mi imamo treninge svakim radnim danom od 17 časova, znači kada oni imaju vremena, oni ih dovedu, odrade taj trening, ako završe taj jedan program, prelaze na sledeći. Tako da individualno i svakom se posebno posvetimo. Da, mora da postoji neka norma, je li tako, jeste, koja treba jeste, da bude ispunjena? Naravno, da. Jeste, da bi se prešlo na sledeći program. Da kad završe, jeste, kad završe školu kajaka, naravno su pod nadzorom, treniraju ono Eto, što im trener... Kako izgleda taj nadzor? Mislim, kako tehnički? Tehnički? Je li ih neko prati? Ili... Oni veslaju, obično stariji kajakaš ide sa njima i oni veslaju u šoldrošu. Znači, jeste, u šoldrošu jedino stariji seniori, oni mogu da izlaze znači, bez nekog nadzora. Svi ostali Dobro. Idu u grupama i pod nadzorom su baš zbog bezbednosti. Da. Marko, je li te bilo strah kad si prvi put izašao sam? Pa jeste, da. Nisam se prevrnuo odmah. Uspio sam taj trening da izdražem, da se ne prevrnem. Mada kad sam na Dunav izašao, tad mi je bilo onako malo strah, da. I čekaj, ti izađeš na Dunav i sad dokle ideš? Pa tu išli smo odmah blizu obale, išli smo 100 metara maltene od izlaza levo-desno. Dobro. I trener nas je pazio non stop jer opasno je na Dunavu da idemo pa dalje da, sami. Pa da, a kako se vraćate? Pa okrenemo peške si... Peške ili ideš ne. Imamo Dunav i Šodroš spojeni. Da. I tim kanaliće malim prođemo. Aha, idete kako, kroz rukavce. Da. Aha. Pa njim izađemo na Dunav. Ja, super. Ja ne znam. Mislim, nije sve jedno, ili tako? Nije. Da. Još posebno kada su talasi veliki kad uva vetar. Pa da, još pa da. Još ima i brodova velikih. Da. Pravi talas. A kako izgledaju treninzi zimi? Pa zimi uglavnom imamo dva puta dnevno treninge dok je raspust. Dobro. Svaki dan. I jednom do dva puta nedeljno idemo na vodu, a ostalim danima radimo teretanu, trčanje i veslanje na trenažeru koja je u toj sali gde treniramo. Dobro. I sad, ok, ti si u pokretu donekle pa se telo zagreva, ali mislim zimi ume da bude jako da, hladno. Da, bude dosta hladno i obučamo se, nosimo i po par slojeva majica i preko toga još dukseve. Mada nekad se desi da se uzmem previše ove stvari i posle bude baš toplo na treningu. Vrućina je. Da. Ima i ono neko odelo za čamac, jel? Zaštitno, ima, da, kako se to zove? Da, ono je vodootporno i voda silazi sa njega, tako da ispod toga ne moramo maltene ništa da nosimo i bit će nam toplo njemu. Ali ti se desilo nekad da se prevrneš? Da, desilo mi se. I zime mi se dešavalo da se prevrnem nekada. I šta onda bude? Pa, bude mi dosta hladno. Kako me adrenalin uvati u tom trenutku, jednostavno se naviknem u sekundi na tu hladnoću i čim izađem, odnesem kajako gore na te gume gde ih držimo preko što ćemo da ih spustimo na vodu i presučem se odmah. Da. A ti kada se prevrneš, se prevrne i čamac ili on... Da, okrene se i čamac, okrene pa moramo njega da okrenemo pa da stavimo veslo u čamac i onda da otplivamo s njim do obale. To je znači procedura? Da. Interesantno. Super. Yes. Da vidimo, znači tu ima i baš mladih, znači dečica od maltene prvog osnovne, je li tako? Jeste. Do kog uzrasta, kako ide ta starosna kategorija?
kategorizacije? Pa, najmlađi su mlađi pioniri do 12 godina, od 13 i 14 godina su pioniri, zatim ide kategorija kadeta, juniora i od 19 godina do 21 su mlađi seniori i onda idu seniori. To su kategorije u kojima veslaju kajakaši. Seniori do koliko godina? Do 21 i onda od 21 do... Do? Dokle mogu da veslaju. To koliko da drže veslaju. Naš najstariji član ima 85 godina. Pa je li moguće? Jeste. I aktivan je? Aktivan je, dolazi pa bar 3-4 puta nedeljno na trening i vesla. Sva, pa to neki bivši šampion ili onako? Pa ne, čak i nije bivši šampion. On je došao kao rekreativac u klub i ostao je evo, sve vreme ovo. Voli da dolazi. Svaka čast. Voli svaka i prirodu čast. I voli društvo i voli kajak. I voli Dunav. Jeste. Pre svega. Jeste. Da, Marko, ti si odlične uspehe ostvario. Kakve su još ambicije i koliko u kajaku može da se napreduje? To sad postoje neke discipline posebne ili kako već, koji je tvoj cilj sledeća, tako te pitam? Pa, za ovu godinu mi je cilj da odem na olimpijske nade. To je, da kažem, svetsko prvenstvo samo za mlađe kategorije. Dobro. A sledeći cilj mi je da do godine odem na neko veće međunarodno takmičenje. A u kajaku imaju kategorije, recimo pioniri su najmlađi, dobro, pa onda idu kadeti. Tu imaju dvije kategorije, to je dva godišta kadeta, pa dva godišta juniora i onda idu seniori. To do 21 godine su mlađi seniori i stariji seniori su 21 pa na više godine. Da. Milina, šta sam htela da vas pitam još? Koliko traje jedan trening? Pa, jedan trening može trajati od sat vremena pa do nekih 2-2,5 se desi. Recimo, nedeljom imamo treninge gde vežbamo ravnotežu i na njima uglavnom veslamo opušteno, zezamo se i oni traju uglavnom oko pola sata, 45. Kako vežbate ravnotežu? Neku ljulja od čamaca? Pa imamo određene, vežbe za to, pa se trudimo da se ne prevrnemo, ali kad se prevrnemo opet sednemo u kajak i opet radimo vežbu. Da, ma to je leti Milina, nego ja zamišljam što to je zime. Da. Dobro, tu su oni trenažeri, jednostavno, hvala Bogu. Jeste, zimi, naravno imamo trenažere, većinu treninga veslamo na tim trenažerima, sprinteve se rade na trenažerima zimi i oni su nam jako značajni, ali tu trener može i da ispravi tehniku najlakše, zato što vas vidi, vidi svaku vašu grešku koju pravite. A zimi se vesla stvarno isključivo samo jedno, dva put nedeljno zato što je hladno, ali čisto mora da održavamo kontinuitet. Zbog, pa ne samo forme, nego i zato da ima taj osjećaj za vodu. Mislim, jer ako ne veslate celu zimu, onda izađete na proleće, malo je problem i sa ravnotežom. Kajakaši ipak moraju zbog ravnoteže da izlaze redovno na vodu, pa čak i u zimskom periodu. Jasno. Hajde da čujemo malo benefita, malo da hvalimo ovaj sport. Ja bi sad mogla da nabrajam na pamet, verovatno rade sve grupe mišića, ne znam šta, ali vi ćete nam to bolje reći. Jeste, rade sve grupe mišića. Kao što vidite i na Marku, lepi momci, lepo građeni i devojke. Znači, nažalost, postoji neki mit da imaju prevelika ramena, da je to nešto nabacano samo gore, ali ne, znači, stvarno radi celo telo. Znači, u kajaku se radi i nogama, rade i trbušnjaci sve vreme, naravno, leđa i rameni pojas najviše, ali opet radi svaka grupa mišića u kajaku. Tako da je jako zdrav sport. A ono što je meni još, recimo, što bi ja preporučila, nema sportskih povreda. Znači, vi u kajaku možete da se prevrnete i da plivate. Da. Znači, nema onih sportskih povreda kao u nekim sportovima. U tim grupnim sportovima ima dosta povreda, ima kontakta. Čak i u onim sportovima u kojima nemate kontakt, kao što je atletika, imate povrede zbog doskoka i u gimnastici, recimo. Da. Ovde nemate takvih vrsti povreda, tako da zaista onda je onako baš jedan od najzdravijih sportova. Da, možete samo se nagutati vode. Jeste. Dunava, mislim. Pa Bogu, hvala, svi znaju da plivaju kajakaši i vole prirodu, tako da. Šalim se malo. Tako da je to bezbedno. Da, odlično. Šta smo zaboravili? Smo zaboravili nešto da vas... Pa eto, jedino možda... Da vas pitali da kažete... Eto, klub postoji, znači, već skoro 40 godine, još malo, znači 37 godina će nam ove godine biti, znači... Ima jako puno, smo imali reprezentativaca,
i dalje, znači, izrađujemo te mlade ljude. Nadamo se da će što više dece doći da, ako ništa drugo, bar da probaju da veslaju, pa možda neko od njih kao Marko, eto, ostane, što kaže, u klubu kao izvrstan takmičar. Jer zaista, recimo, neko dete koje tako zavoli kajak kao što je on je sa 9 godina došao, trenira jako redovno, dolazi čak iz Veternika da bi trenirao, jeli, u našem klubu i po 2 puta dnevno, dolazi biciklom iz Veternika. Tako da, to je zaista velika ljubav i nije jedini, ima još dece koje zaista su tako posvećena tom sportu. I prepoznali su to, jednostavno lepo im je, lepo je i druženje, lepo je u prirodi. Tako da, eto, ja bih pozvala sve da dođu, da vide, da osete to, taj šodroš i tu lepotu. Da, evo, ja baš razmišljam, ali ozbiljno razmišljam da dođem da vidim kako to izgleda, pa možda i probam. Bar leti. Jeste, bar leti, da. Zimi već ne bih, hvala. Šarim se malo, ali ozbiljno, i mene je zanimalo. Kad god ih vidim, a vidim ih često, po Dunavu, bude mi to kao wow, pa ovo je super. Jeste, lepo je, zaista. Imamo i raznih treninga, recimo, imamo zanimljivih treninga koji traju satima, ali su jako zanimljivi deci. To je kad prođe neka sezona, onda idemo na veslanje na Mrtvoj Tisi. Dobro. Tako da tamo veslamo po 60 km. Zavisi sad koji uzrast, pa koliko može da izvesla, ali što više. Imamo neke treninge koje su kružni i tako. Ima tih raznih treninga koji podrazumevaju i veslanje i trčanje i razne vežbe u istom danu. I tako, bude to zanimljivo zaista deci i ona, iako deluje ovako iscrpljujuće, njima je to jako lepo i vole da treniraju. Kako neće biti lepo? Em na vodi, em na vazduhu, em u pokretu. Stvarno milina. Jeste. Marko, ti si maturant. Jesam, da. Kako teku pripreme za maturu, mislim? Imam malo manje vremena za učenje od mojih drugara koji me treniraju ozbiljno kao ja. Zato i pitam. Da, pa u zadnje vreme nešto manje dolazim na treninge, preskučim po koji trening zbog učenja. To je opravdano. Da, pa dobro, da. Ali trudim se da održavam taj tempo treninga kao i odranije. Da, spremaš se za? Pa za medicinsku školu. Za srednju medicinsku. Milina, evo, ja sam baš rekla, gde ćete lepše, mlad, zgodan, zdrav, sportista, kajakaš, budući doktor, stvarno sjajno. Puno sreće i uspeha ti želim na svim planovima, vama takođe, u školici i u klubu, sve najbolje. Hvala vam što ste odvojili vreme, što ste bili u našoj emisiji. Pratimo dešavanja kod vas i vidimo se prvom prilikom. Hvala vam. Doviđenja. Prijetno.